Mislim da je došao trenutak da se, jel tako, nastavi karijera dalje u nekom drugom pravcu. Zahvalio bih se pre svega igračima, nam su puno pomogli, normalno upravi kluba koja je dala podršku i kad nije išlo, kad nije bilo rezultata, da bi na kraju se normalno svi onako zajedno radovali dve sezone za red. Normalno rukovodstvu želim stvarno puno sreće, da nastavu u pravom ritmu u kome mi, ja u stvari ostavljam, sa mojim saradnicima ostavljamo tim, ostavljamo ga onako dosta sređenog, sa dobrim uspjesima za minule dve godine i mislim da imate dobru polaznu tačku. Stvarno od sveg srca želim sreće i na moju pomoć svako može da računate u svakom trenutku. Ako želite neke predloge ili pomoć, tu smo da jedan drugom pomažemo. Hvala.